nastavku jutarnjeg programa jeste tema smeh i lek. Kako kroz šalu smeh postići dobar metabolizam. Tu sa nama je Toma Nedić, aforističar, i on će da nam kaže kako da se nasmejemo, a možda će da nam pročita. Tomo, dobro jutro. Dobro, ja sam za danas da pozdravim sve gledalce koji nas gledaju u vreme i da vam kažem da sam spremio malo iz dečije poezije nekoliko pesama. Dobro, i zove se Smejte se decu. Da, iz ljubavne poezije nekoliko pesama. Dobro, dobro. Pa počeo je kako je jutro rano i kako volim smeh dece, nas raduje, čili i zadovoljava. Počeo bi pesmom iz moje prve zbirke, ona je izašla 2018. godine. Pesma se zove Smejte se deco. Vaš nas budi osmeh, vi ste naša snaga, da li znate, deco, koliko ste nam draga? Sve što srcu godi, rađa se iz smeha, ko se stalno duri, malo nek pričeka. Nasmejano dete svaki čovjek voli, smejete se od srca, to ništa ne boli. Vaš osmeh je zdravlje i najbolji lek, sve je mnogo lepše uz dečiji smeh. Spavajte uz osmeh, anđeli su tu, čuvaju vas deco na javi i snu. Kad pogrešiš nekad, samo se nasmeši, razdragano dete nikada ne greši. Učitelji vole osmehe na licu i ocenu daju osmeh za peticu. Samo ko se smeje, može da te voli, smejete se kod kuće, smejete se u školi. Predivno. Kad ste napisali tu pesmu? Pa ova pesma je 10 godina stara, zbirka je prva izašla, ja sam u 14 godina napisao prvu pesmu dečije poezije, a u 59. godini izašla prva zbirka, to je ta zbirka Smejte se deco. I tako da je to jedan dug period gdje mora 100 kockica mozaika da se uklope da bi mi vidjeli knjigu i da bi imali svojim rukama. Ja sam izdao 10 knjiga, jedno isto recimo da moju omiljenu pesmu Moji kumići. Ajde, izvolite. Moji kumići. Posvećena kumićima, da? Moji kumići, Lazar i Boka, to su zenice dva moga oka. Potoka žubor njihove glas, za moju dušu sreća i spas. Nedeljom u crkvi zapalim sveću, njima za zdravlje, za večnu sreću. U Božjem hramu, u maloj umci, držao sam oba u jednoj ruci. S Lazarom često zaigram šah, potez me svaki vodi u krah. San mi je barem izvući pat. Izvini kume, ovo je mat. A kumić Ban pomalo tih, lep i nežan, ko zmajevstih, obline blage, krasne mu lice, ponekad karmin drugarice. Kod njih na slavi ore se pesme, tu niko trezan ostati ne sme. Čašu sa vinom prvi ću dići, živelo kumstvo, moji kumići. Lepeli su nane za slavske dane, ori se pesma do zore rane, opet pod stolom ostoje kum, ovako pijan, ne smem na drum. Kad me služe dva konobara, brzo me hvata rakija stara, a kad me zagrle dva kumića, tad sam pijan bez pića. Eto, bravo. To je iz iste knjige, je li tako? I kad ste nju napisali? Da. Kad ste napisali tu pesmu? Kad sam napisao? Tu pesmu koju ste sad pročitali? Ovu sam pesmu napisao pre 15 godina, ali sam je čuvao u srcu i čuvao sam za ovu prvu zbirku. Imam jednu isto omiljenu pesmu ovdje iz prve zbirke. Često se dešava da moji prijatelji koji recituju divno, pogotovo, ja kažem, ženski soprani, pogotovo deca ženska, oni jako lepo recituju dečje poezije. Mislim da je to njima najprilagođivije. Pesma se zove Kreza do kreze. U školskom dvorištu, ispod stare breze, okupe se deca sve kreza do kreze. Svi zdravi, veseli, mladost ne da mira, pričaju, šuškaju, svako svakog dira. Nekom ispod zubić, nekom prednja dva, osmeh krasi, lica, srećna družina. Kad muzičko počne, svi pevaju pesme, ovaj hor je novi, niko ćutat ne sme. Učitelj ih bodri kao lasta ptice i u svaku pesmu ozari im lice. Dok pevaju složno, neki glasić šuška, devojčice tiho, snažno deca muška. I slavuj zanemi u granama breze, čim čuje pesme dok pevaju kreze. Eto, to je onaj period kada se gube zubi, ili tako? Kako je vama došlo, kako ste uopšte došli na ideju da pišete dečju poeziju? Pa eto, ja sam, već sam rekao, u 40 godina napisao prvu pesmu i osjetio sam da to mogu. I u nekom delu svog života, perioda, video sam da za mjesec dana mogu da napišem 35-40 pesama dečje poezije. I onda sam nastavio da radim i hvala Bogu sad imam preko 1000 pesama dečje poezije. Otprilike od polovine sam, od toga 8 knjiga sam uradio i mislim da sam polovinu objavio tih pesama, a dok jednu
knjigu izdam, dečije poezije, ja već 2 napišem, hvala Bogu. Eto, a kako je došlo do toga da pišete aforizme? Pa aforizme sam počeo da pišem isto u nekim godinama svojih srednjih, u nekih 40-50 godina, međutim, dug je to period bio. Aforizme sam pisao jedno 5-60 godina trajao taj od prvog aforizma do objave knjige. Imali smo priliku prošlo da je predstavimo, to je negdje oko 900 aforizama i mislim vidim da su ocene prilično dobre i ja sam očekivao neku 3, međutim doktori književnosti daju 4, što je za mene veliki uspjeh i podstrek za dalji rad, ali počeo sam i drugu knjigu aforizama, ali to ide sporo, to treba mnogo vremena. Pročitao sam preko 25-30 hiljada aforizama da mogu da napišem ovih 900 ili 1000, eto. Koliko ste napisali? Pa oko 900 aforizama do sada. Aha, dobro. A kada odete na te neke dečije priredbe, jer verujem da se tamo čita ta poezija. Imamo često, evo, nedavno smo bili u Peskoj, to je bila promocija moje dečije poezije, zato moje osečenje. Ima me, hvala Bogu, svugdje idem po školama i jako mi je drago kad me pozovu deca i kad, naprimjer, najdržim kad dete recituje, nauči neku pesmu na pamet, pogotovo dete koje ne zna da čita, pa je baka nauči ili deka ili neko od braće se stara starih i ona recituje moju pesmu, a ne zna da čita. To je jedno veliko zadovoljstvo za mene. Verujem. Kako izgledaju te priredbe? Gde se to održava? Pa uvijek su te prirode, nekad, verujte, ostane bez glasa koliko me gane to njihov lep osmeh, njihov zanos, njihovo uključenje u sam program. I to su deca tako mirna, fina. Ja uvijek tražim inspiraciju u tim njihovim osmesima, tražim lepotu života, pre svega deca su ukras sveta, ukras planete, u stvari ova knjiga govori o tome. Jedna pesma kaže iz poezije dečije. Ukras planete. Lepo je biti mače, trči, igra i skače. Lepše je biti kuće, šapama bubanj tuče. Najlepše je biti dete, što venac cveća plete. Najlepše milo dete, ukras cele planete. Lepo je biti leptir, deo šarenog cveta, još lepše, pčela vredna donosi med sa cveta. Najlepše biti je dete, što cvetni venac plete. Najlepše milo dete, ukras cele planete. Eto. Ne znam šta da vam kažem, ja mogu samo da slušam tu dečiju poeziju i da pitam kako reaguju deca, osim što tako nauče. Divno je to, recimo ja deca u mom komšiluku kojima sam napisao po 5-6 pesama, oni su jako zadovoljni, njihovi roditelji i dede, deke i bake. Tako da to je inspiracija za nove pesme i na tim mojim promocijama. I uvijek dodam neko dete kome sam ja napisao u 4-5 godina, on već ima 10-11, da lepo recituje tu pesmu i to je najveći aplauz i najveći dodir duše je to. Vi znate, Mika Antić je napisao dve mnogo lepi stvari, 2 ja izdvajam. Izdignete se do nivoa deteta. Ja uvijek pokušavam da se izdignem i što duže da ostanem gore. A drugo, srce se nema da se ima, srce se ima da se da svima. Dobro, to je sve lepo rekao. Jedna pesma koja karakteriše mjesto gdje ja živim u Brenovcu i ti Romi koji su jako vezani s nama i jedini koji su s nama bili u svim nedaćama, poplavama, ratovima. I ja sam se donekle odužio mojom poezijom. Jedna knjiga postoji, Srpska i romska djeca, to je dvojezična knjiga, ali sad ćemo samo jednu knjigu, jednu pesmu. Pesma zove Kiša. U muzičkoj koloniji Obrenovca, lepog grada, čujem žagor i veselje dok prolećna kiša pada. Ne silazi osmeh s lica svih dečaka, devojčica. Radu ih majske kiše, svi pevaju složno više. Pokiso do gole kože, pa ne shvatam radost tu. Zar se, deco, radujete potopu i novom zlu? Složno hor mi odgovara, nasmijan bez struna treme. Čim prestanu kapi kiše, stiže toplo, lepo vreme. Sad me radost obuzima, čim obriše mokru glavu, igram i ja kolo sitno, baš ste, deca, vi u pravu. Eto, super. Ništa, vi ste verovatno odabrali još iz te knjige Ukras planete. Kad je ona nastala? Kad ste nju napisali? Kad ste pisali tu knjigu? To su sve pesme pisane u periodu negde pre 10 godina, otprilike. Evo, otprilike sve to, pre 5 ili 10 godina. Sad ima dosta novih pesama i sljedeća zbirka ide, zvaće se Senka druga, to je 11. knjiga po redu, a sljedeća će biti, nadam se, dečije poezija. To mnogo volim, ali dečije poeziju ja izdravim posebno, jer kažu ljudi, mi koji pišemo dečiju poeziju, mi smo sve bliže Gospodu Bogu. Zašto je to baš tako, da li ne znam, ali ja osjećam veliko zadovoljstvo i čast da mi je Bog dao talenat, a ja sam se odužio svojim radom. Evo Pecaroš, jedna divna pesma u četvercu. Kupale se deverike, ribe sive povelike. Kolovođa ovog jata škrgama svu vodu hvata, a za njim je još jato manjih, dužih, ali mnogo tanjih.
Dečak baca 3 udice i saziva sve ribice. Čeka dugo i uporno, ali u vodi ništa novo. Smeju mu se ribe čiste, udice su sve bez gliste. Eto. Da vas ja ne prekidam, vi ste spremili još nešto, je li tako? Da. Dobro, nije problem, razumijemo se. Odakle vi nalazite inspiraciju? Divno, to je lepo pitanje koje svi pitaju. Znate šta, recimo ja vidim mačku na krovu, ja već vidim sebe da se valjam s tom mačkom, da sam ja pored nje. Ili vidim leptiri kako lete mača i juri i to je meni inspiracija. Zatim, najviše inspiracija nalazim u dečijem osmehu, dečijem nestašlucima i mnogo volim tu decu da posmatram. Recimo, nedavno se dogodilo da smo bili u crkvi dole u Vrujcima, jedna divna devojčica trči tamo vam, znam. To je za mene toliko jaka inspiracija da ja to skeniram kao onaj što bi fotograf slikao dete, ja tako ga gledam i ja ga tako doživljavam i već imam ideju kako da napravim pesmu. Dobro. Jedna divna pesma Hajde deco da gradimo. Ova je posvećena deci iz Pecke, oni imaju divan folklor, imaju divno druženje i ja ću vjerojatno u nekim narednim danima postati njihov počasni član. Mnogo se radujem tome jer to su djeca zaista divna, poslušna, poštena, vredna i radna. Hajde deco. Hajde deco da gradimo kuću koja nema brige, ne od cigla ili blokova, već stihova nove knjige. U toj kući sve je skladno, ko od šale urađeno, tu stihove milni zbore, sve umesno posađeno. Ova kuća puna smeha i ljubavi i veselja, osvajaju svi šumovi kao šuška drvodelja. Mesto medom sladimo se, pesmom što nam srca gali, još ubore i pevuše, stihovi sa krova pali. Mesto vrata i prozora, iz kuće nam svetle rime, pa dečicu svih razreda radosno na grudi prime. Kuća topla, deca zdrava, stihovima mesto tu je, pa sve usne nasmejane dok se tiho recituje. Smehom kuća osvjetljena, pesmama se zasladimo, predahnemo, uživamo, s novim jutrom već gradimo. Eto, i imamo vremena još malo. Dobro. Negde smo imali tu priliku da imamo jedno pesničko jutro. I to rano jutro. Evo na ovo jutro naše, na razbuđivanje jutro, dobro jutro Srbijo. Pesma iz moje zbirke najnovija, to je jedina zbirka ljubavne poezije. Želim da pročitam pesmu San u dvoje. Umilni zraci nebom te nose, u toplo, sjajno sazvežđe tvoje i nađu biser, ispune želju da tela dva u jedno spoje. Predosi srce, dušu i misli, lahoru blagom što snove nosi i ne znaš gde si od toga trena šapati dah su žubor u kosi. Sve blažim taktom kucaju srca, snovi bogate tu reku bistru, sanak čuva oreo ljubavi, ulije misli u želju istu. Taj sanak lakih granica nema, da li je večnost ili samo tren i ne znaš da li si krunisan njime ili si sluga zavisan njen. Prizivaš muzu da sanak spoji, da dugo, dugo traje tanani splet. Java te budi, zvonima jutra, prestaje divan, čarobni let. Eto, lepo. Hajde da čujemo, pošto smo najavili da ste aforističar. Da. Čujemo neki aforizam. Pa ja obožavam aforizme, evo, hvala Bogu. Pa recimo aforizam jedan koji kaže ovako. Nekad u prošlom veku davljenici se hvatali za slamke, sad se hvataju za mobilne telefone. Dobro, ili imamo još nešto? Kako da ne. Bez porođajnih muka nema ni radosti rađanja. Dobro, to je više mudrost nego aforizam. Ajmo dalje. Vaspitali smo ovce, sad je na redu da vaspitamo i čobane. Ste dobili neke nagrade za to što radite? Ja sam skroman u tim nagradama i u svojim nastupima, kao što znate, ali još uvijek tek je izašla ta knjiga aforizama. Nadam se, bit će nagrada, velika nagrada kad me vi pozovete ovde i nagrada moji prijatelji koji ocenjuju te knjige pozitivno i koji su sa mnom godinama tu. Vi znate, već bez sponzora, bez pomoći prijatelja knjiga ne bi mogla knjiga da se izda. Ja imam zaista 40-ak, 50-ak prijatelja dobrih, drugovi, kumovi, prijatelji, pobratimi, školski drugovi pomažu, tako da, a pogotovo gospodin Milan Stamatović i njegova Zdrava Srbija, mnogo su mi pomogli za ove posljednje knjige i ja se osjećam sigurni kad pišem, znači oni će mi pomoći, neće biti problema sa izdavanjem, imamo novca i pozitivne energije da izdamo te knjige i da vide svetlost dana. Eto. Dobro. Hvala vam puno što ste bili ovog jutra tu.